Pozdrav svima ljudi, dobrošli u novi video na mom SS Serbia kanalu. I danas, ljudi, tu sam malo čačkao po YouTube-u, izašao je preview za 110. epizodu. Gledao sam taj preview, otišao na Instagram, da zapratite me na Instagramu, imat ćete link u opisu i da ga moj Instagram. I šta sam to sada kažem, da. I ja tu našao čačkam i vidim ja na Instagramu 110. epizoda preview. Ja kad sam vidio koliko unutra se formatio, ja sam morao da nađem na YouTube-u. Ja našao na YouTube i sad ću vam da gledamo preview 110. epizode. I, znači, u 110. epizodi ćemo vidjeti Gokovu novu transformaciju. Znači, vidjet ćemo u 109. epizodi na kraju, pa ćemo ovaj vidjeti, znači, prvi deseti, danas je prvi deseti, znači, ovaj, kad je izašao ovaj video, 39. znači, juče je izašao ovaj video, znači, juče je izašao preview samo, mi ćemo sada da ga pogledamo. Znači, kao što možemo, to je, čekaj, nisam usporio, tada, nisam, znaš ti, no, tu imamo da... Ujevo to baš brzo. Tu vidimo da Goku u Super Saiyan, znači u, kao Super Saiyan Blue. Super Saiyan Blue formi napada Jirena, a Jiren to... Jiren se brani, tu vidiš kako se bori. Čekaj, sam ostavimo full HD. A ne može. Tu imamo Goku u Kaioken, znači u Kaioken ga vidimo. Super Blue Kaioken. Tu imamo kako šutira Jirena i tu Goku pada. Jiren ga tu napada, Jiren ga promaša i tu Goku baca, znači bez nekakve transformacije baca, mislim da u drugi put duhovnu bombu baca i tu Jiren kao onako i tu idemo Goku u Kaioken, kao. I tu neka crna naša dopred njega i mislim to je ova transformacija i sad tu je naša bela, znači ono nešto jako i sad ljudi, sad ćete vidjeti Goku u novu transformaciju. Evo je Goku nova transformacija u anime. Znači vidite kako, znači vidite kako ekstra ovo ljudi, znači ono. I to je to, da. Mislim to bi to za opciju, da se like, share, subscribe.